Stotine hiljada ljudi iz celog sveta prati njene objave na društvenim mrežama, od Instagrama preko YouTube-a, ali sada sve više i na mreži profesionalaca LinkedIn-u. Mila Antonović je Beograđanka koja je tek na početku svojih ozbiljnijih životnih izazova i studija. Primer je za to šta postiže upornost. Naravno, porodica ima ključnu ulogu na razne načine, ali ta Milina upornost i odluka da ne ide lakšim putem, nego da se bori na sve moguće načine za svoje dobro obrazovanje i za svoje mesto u svetu, je podsticajna za mnoge. Dobro jutro, Mila. Hvala što si tu. Ne, u stvari moram da govorim vi. Sada je Mila, više nije ono malo dete koje smo nekada gledali na YouTube-u i čiji su klipovi bili zabavni. Mila je od pre nekoliko dana zvanično student Queen Mary Univerziteta u Londonu na smeru istorija i politika. Je li to bilo ono što si od uvek želela? Kada se setimo onih klipova na YouTube-u od pre par godina, delovalo je da možeš krenuti kao mnogi iz tog sveta, putem zabave, da snimiš neku pesmu, da vodiš neku emisiju na nekoj od ovih televizija koje niču kao pečurke posle kiše. Ti bi još potpuno drugačiji put. Zašto? Pa znate kako, da počnem da pevam, mislim da bi svi samo pogasili televizor i YouTube, tako da rekla sam bolje ne to, nego da se držim puta koji i meni lično prija, a vidim da prije i ljudima koji me prate. Tako da prvenstveno sam htjela da studiram sociologiju i politiku, zato što je sociologija neka, da kažem, prva moja ljubav, iako sam se sa njom susrela samo u drugoj godini srednje škole, iako se to kod nas malo kasnije, da kažem, uči. Tako da nekako izabrala sam, mislim, sebi malo teži put zbog toga što se sa istorijom nekada ranije nisam družila tako, da kažem, u bliskom nekom smislu, ali eto, politika i istorija su sada nešto čime ću se ja baviti u narednih 3 godine, a možda i više. Kako je došlo do tog izbora u stvari? Nije Mila nikada bila, koliko smo se spremili za ovaj razgovor, to dobro znamo, neko bez ambicija. 14. Beogradska gimnazija je bila tvoj prvi izbor i to je jedna od prestižnih, jedna od 3 ili 4 najbolje gimnazije, pa gotovo u celoj Srbiji. Međutim, sistem ti nije do kraja odgovarao, uprkos tome što si uspela da se lako upišeš i da kreneš jako dobro. Jeste, bila sam prve 2 godine u 14. Beogradskoj gimnaziji i nakon toga, da kažem, i u prvoj godini sam shvatila da nije to, da nije ne kao gimnazija. Gimnazija je bila meni fenomenalna, jako mi je prijela i društvo i profesori, samo sistem rada, 18 predmeta po godini, iako sam bila društveni smer, imala sam, da kažem, pritisak da radim i fiziku i hemiju i matematiku, što meni nije odgovaralo. I onda sam malo ja istraživala i pronašla sam školu u Oxfordu u Velikoj Britaniji, gde mogu da biram predmete koji meni odgovaraju, kao što su sociologija, psihologija i politika, koje sam radila, da kažem, poslednje 2 godine i nakon toga upisala evo i fakultet. Tu dolazimo sada do uloge porodice. Porodica te je podržala na sve moguće načine, i organizacijalno i financijski, ali i da tu ambiciju koja je mogla da se reši nekom privatnom školom, možda u Srbiji, podrži. Dakle, to je taj teži put. Kako je bilo? Kako si uspela da savladaš jezik dovoljno dobro da tamo budeš briljantan đak? Kako si reagovala na samoću iz velike si porodice, dakle treće dete? Kako je izgledao smeštaj, kako izgleda prilagođavanje na taj način života? Potpuno drugačije. Treći najmlađe dete, tako da na kraju krajeva neko kaže, a uvek su najmlađi razmaženi malo i lenji i slično, nekako mogu da potvrdim to, ali kada dođete tako na jedno mesto potpuno sami, bukvalno sami ste na svome, tako da, to jest na svome u novome, i onda sam nekako morala da se prilagodim u prvih nedelju dve, iako to nije možda teklo onako kako sam želela, zbog toga što je bila i pandemija i morala sam da budem zatvorena u sobi 14 dana. To je karantin bio. Mi ćemo sada da vidimo tu sobu. Ja sam sa YouTube odebrala upravo to, da vide realno kako izgleda taj život i taj smeštaj. Ti sebi spremala obroke između ostalog i sve to što da... Jeste, to je bio zapravo drugi dom koji je bio, kako ja to volim da kažem, independent, zato što je bio odvojen od škole. Prve godine sam zapravo bila u školskom domu koji je izgledao, da kažem, mnogo manje. Imala sam, da kažem, i manju sobu, i manji krevet, i sve je bilo mnogo manje i drugačije, tako da ovo je bio samo, da kažem, mali upgrade u drugoj godini. Šta je najlakše bilo u toj priči, a šta je teško? Ništa nije bilo lako. Ništa? Ništa nije bilo lako, osim, da kažem, učenja.
Koliko god neko misli tri predmeta je lako, nije, zapravo zato što se uči stvarno detaljno, tri predmeta, dve godine, spremaju se za ispite, tako da uopšte nije taj deo bio lagan, ali kada učite nešto što volite, kada radite nešto što volite, mislim, bar je taj deo meni bio najlakši, ali onda je dolazilo, moraš da opereš ovo, moraš da spremiš, kuvaš, moraš da odeš da kupiš, pa to je meni nekako na početku bilo jako teško. Sećam se, nosila sam dve kese iz prodavnice, kišobran, tada kiša, ja nosim sve to i krećem da plačem na pola puta, ali ne mogu više. Ali naravno, eto, to se izgura, ojačamo, idemo dalje. To dalje nije došlo tek tako. Dakle, sistem prijavljivanja je drugačiji, aplicira se na više univerziteta, je li tako? Jeste. I biva razočarenja. Nije to sad kao poželiš i upišeš baš ono što hoćeš. Jeste. Jeste. Na početku, da kažem, poslednje godine, na početku četvrte godine, studenti apliciraju na univerzitete i apliciraju na smerove i mesta gde žele da kasnije studiraju to s naredne godine. I ja sam aplicirala na pet univerziteta, na univerzitetu, da kažem, u Cambridgeu, to je Cambridge, Sheffield, Manchester, Bristol i Brighton. I kao što, mislim, ste spomenuli na početku, ni jedan od tih pet nisam upisala zbog toga što nisam imala te ocene koje su oni meni, da kažem, zadali. Cambridge me na početku odmah i odbio, što je meni bilo onako, tačno me pogodilo u srce i mislila sam da nema kraja, ipak je to jako prestižan fakultet i to je nešto što sam ja htela. Ali na kraju krajeva verujem da šta god bilo ko upiše, da li je to prva želja ili poslednja, verujem da će se studenti svakako snaći, da će uživati u onome što rade i da jednostavno studentski taj život gde god aste bit će fenomenalan. Queen Mary Univerzitet je jedan od boljih u Velikoj Britaniji, različita su rangiranja, ali recimo da se smatra možda i po najboljim u Londonu, što je ogromna privilegija naravno završiti i upisati. Ne znaju dovoljno naši mladi ljudi ako žele da isprobaju život u inostranstvu da to nije uvek bajka, ali da sa druge strane postoje različiti mehanizmi koji podržavaju, dakle postoje stipendije, postoje razmene, postoji način da se ode ako baš želite da probate. No, pošto su studije tek na početku, to ne mogu da pitam za utiske, osim kada kreće nastava i kako je to sve koncipirano, taj studentski život u Londonu. Sredinom septembra počinje nastava, prva nedelja je zapravo ta uvodna nedelja gde će studenti moći da se upoznaju sa profesorima i ostalim đacima, sa sistemom kako radi, gde se šta nalazi, zato što ipak London je jako veliki grad i smatram, mislim prvenstveno ja smatram da je to jako dobra odluka svih univerziteta, ali sa druge strane upoznavanje prve nedelje bez toga da odmah skačemo na neko gradivo je savršeno. E sad, u isto vreme dešava se od onog početnog influencerskog, da kažemo, statusa na mrežama, transfer na aktivizam, na omladinski, na građanski aktivizam. I to je strašno važno zato što mladi ljudi ne razumeju uvek koliko brzo dođu iskušenja u životu koje ih smeštaju u neke situacije koje nisu uvek prijetne. U kom smeru ide sada tvoj aktivizam? Interesantno je da te politika dosta zanima, ali to nije ova naša stranačka politika. Pa, mene više generalno zanima nevladin sektor i nevladine organizacije u kojima sam priključena od 2017. da kažem. U kojima? Od UNICEF-a u Srbiji do UNICEF-a u Evropi i Centralnoj Aziji, gde smo radili na raznim inicijativama za mentalno zdravlje, od ARKA fondacije, zatim foruma mladih u Evropskom pokretu u Srbiji. I sad da ne nabrajam dalje, ne znam, to je Centar za međunarodnu javnu politiku i mislim da kažem slične organizacije. U svakoj od njih, da kažem, imam neku drugačiju ulogu i to mi je jako zanimljivo baš zbog toga što mogu da biram šta mi se danas radi. Ako mi se danas radi nešto za klimatske promene i to me zanima, WWF, Adria Srbija je tu, imaju razne inicijative za sve koje zanimaju klimatske promene i životna sredina, dok, eto, Centar za međunarodnu javnu politiku se bavi potpuno drugim stvarima i nekako volim da šaram, nemam zatrtan put, zato što me dosta toga zanima u isto vreme, od ljudskih prava i izbeglica, jer sam volontirala na raznim mestima i u kampovima, tako da, mislim, nije to jedna disciplina. Kogod da se bavi, da kažem, omladinskim aktivizmom ili kasnije politikom i međunarodnom politikom, nije to samo jedna stvar, da kažemo, e, bavim se ovim ili onim. To se bavimo svi različitim stvarima i sve stvari, da kažem, su spojene. Ako se neko bavi, da kažem, ljudskim pravima, njih takođe dotiče i tema klimatskih promena. Ako se bave, da kažem, izbeglicama i migrantima, onda nekako oni
mogu da beže od klimatskih promjena i slično, i suša i poplava, tako da sve to nekako povezano i mislim da svako treba da zna nešto o svačemu. Dva pitanja za kraj. Da li je ikada tvoj status bio doveden u pitanje zato što si Srpkinja? Mi imamo, hajde da kažemo, turbulentne odnose sa Velikom Britanijom i uvek se misli da Englezi prema nama nisu dobri. Da li si ti imala prepreku bilo gde kao Srpkinja? Za sada nigde nisam imala, da kažem, neku prepreku da su me pogledali popreko ili pogrešno ili da su mi rekli ja, ti si iz Srbije. Zapravo mnogo malo ljudi zna gde je Srbija, možda ne Britanaca, nego generalno ljudi, jel Sirija, jel Siberija i tako dalje. To sam ja doživjela. Ali na kraju krajeva objasnim im, tu smo negde, Balkan, te države oko nas i nekako na kraju, a kao to je to, ali niko ne zna. Problema nije bilo. Pa ne, ne. I nadam se da ih neće biti. I ključno pitanje je otići ili ostati. Da li to što si u procesu školovanja u inostranstvu znači da si otišla zauvek? Ne. Nigde ne piše da neko ko ode sada da se nikada neće vratiti. A želiš to? Jer tako vidiš svoj život? Ja ne vidim neki put i ne znam... Zapravo, ne vidim ga uopšte. Ne planiram ništa. Ne. Zapravo, ne znam da li će se vratiti i ne znam da li će ostajati u Velikoj Britaniji ili će otići negde dalje, zato što to nikako ne mogu da predvidim. Kada završim studije, možda želim da se zaposlim negde, da li će to opet biti u Srbiji ili u inostranstvu, ne znam. Nastaviti studije, master ili doktorat neki u inostranstvu ili u Srbiji, isto to ne znam. Vidjet ćemo gde me put dovede, ja što kažem mladima, pratite me pa ćete vidjeti. Koliko ješ pratila se sada ukupno? Ja ne pratim tačno to u brojku, ali oko 130-140 hiljada. Samo na jednoj mreži, govorim, na primjer samo Instagramu, a to su i sve druge platforme. Želim ti da imaš na svim tim putevima mnogo sreće. Hvala najlepše. Ona je, čini mi se, jako potrebna. Pamet, lepotu, obrazovanje, podršku porodice, to ime što je okej, ali sreće neka bude taj dodatni začin u tvojom životu. Hvala najlepše. Mila Antonović, uživo kod nas, ona je od pre nekoliko dana studentkinja Queen Mary Univerziteta u Londonu. Put kojim bi mnogi želeli da idu. Mi sada pričamo o